Ćao ljudi, dobrodošli na novi video. Evo neka pljačka kazina je izletela. To je ona pljačka gde ne bi trebalo da nas vide. Tako da ja ću u ovome verovatno biti najgori na kraju. Zato što ja kad sam gost u ovakvim misijama, ja se trudim da ne upropastim misiju tako što ću da budem viđen ili tako nešto. I kad nisam domaćin ovim misijama, obično se trudim da pustim onog čija je misija da vodi celu igru. Ne guram se tamo gde mi nije mesto. Ovdje ima dosta se seče. Pošto je baš dugačka misija i dugačak je put od njegovog arkejda do kazina, tako da to ćemo iseći, evo stižemo. Oči, brate. Dobro, uspe nekako da ga zaustavi. Ako budemo stigli neviđeno tamo do sefa, onda imamo nešto više vremena za krađu, tako da ću vjerojatno i to iseći jer 3,5 minuta gledati kako mi trpamo pare u torbu, mislim da je bez veze. Ako želite to da vidite u nekom sljedećem videu, vi recite da ne seče. Mislim, 3,5 minuta se ništa ne dešava sem što trpamo par u torbu. A vidi, ova dvojica nas ne vide, ladno. Stvarno, ovaj usta, da li me zajebao? Okay. Evo ga, ovaj već stigao s druge strane. A ostavi taj safe, ajmo dole. Jebeš 50.000. Kamera. Ma da, ovaj lik zna šta radi, ko zna koji mu je put ovu misiju da igra. Dobro. A i nema mnogo ovih stražara. Verovatno je pripremne misije dobro odradio. Ovdje nisam hteo se uštekam, ali sam se ipak uštekao. Ok, još jedna kamera manje. Dobro. Koliko vas ima, mamu vam je dvojica. Ne, sad ne mogu ni šanim. Dobro. Ajmo dalje. Čekam te, ajde. Tako, isto vreme. Idemo dalje. Get everyone inside the man trap now. I can keep the first door open until you're set. Dobro, niko nas nije vidio, što znači imamo više vremena. Aj, malo ispucamo ovaj monitor. Nako, fore radi.
magnetism should melt like butter. You just need to target the weak points. Don't rush. If you push the drill too hard, it'll overheat. We're not on a time limit until we're inside. Buši, brate, šta čekaš? Šta, samo jedan buši? Kako je moguće da nema dve bušilice? Šta je ovo? Ladno, ja ne mogu da bušim ovu drugu stranu. Dobro, aha, evo ga. A možda je bio neki bug. Idemo, momci. To je to. Nismo loši. Više od 2 miliona. Ajde, prihvati me. Vidi glupost. Fuck. A sad u isto vreme. Ajde, provlači, tako je. Dobro je. Ajmo, bežanija. Em se ja ne trudim da im uskačem u planiranje, da me ne bi videli, da ne bi oglasio alarm, em su oni mnogo brzi, jebote. Brzo pucaju, brzo rade sve. Jebi ga i ovo budiš. Dobro, bože moj. Ota kamera. Ajde, izađi, ne vidite tu, viš da je okrenuta na drugu stranu. Još jedna kamera. Nemaju pojma ko ih je opljačka. Okej. 5 zvezdica, veselo. Ajmo, stani u red. Gdje nam je četvrti, ajde druže. Evo ga. Ajmo. Evo, ta smo se umrsili. Ovdje ugasi svjetlo. A mi smo imali maske za noćni vid. Tako da sam i taj dio isekao. I još ostalo je da pobegnem. Ajde vidimo. Evo su, stižu svatovi. Sad ne znam šta su smislili. Kojim putem treba ići i šta treba raditi. Ali uskoro ćemo da vidimo. Ejde. Dobro, idemo tamo. Trči bre! Ja mogu si samo da ga zaobiđeš, ali ajde. Niko nas ne vidi od Murije trenutno. Nadamo se da će tako i ostati. Okej. Auta su nam blizu. Skači bre. A ovaj neće u auto. Dobro.
Gde su ova dvojica? Ha, evo su. Ajde, momci! Ajde, momci! Okej, okay, evo ga i četvrti. Bežanija. Dobro, nećemo da pucamo. No džabe što ne pucamo, bre, pet zvezdica, nego što tek tako lako se pobegne. Čeraj tamo pravo, druže, po helikoptera ide. To bi nam bilo najpametnije. To, samo pravo. Dobro, okej. Okay. Kakav bug, šta se ovde desilo? Ovaj je šutnu glavu u prolazu, šta? Gle kretena, gle kretena. Okej. Okay. Kako mrzim ovo penjanje uz ventilaciju. Mora sve u milimetar se ne padne. Penji se, bre. Penji se. Dobro, ovo nije bilo tako loše. Al sad ide ovaj ovde jebeni deo. Ajde, penji se. Vidi gove što je poleteo. Gde ćeš, majke ti? Bravo, genije. Gove sad neće da uđe. Ajde, uđi, jebem ti mate. Leti više. Što smo viši, ne vide nas Murija. Dosta sam morao da isečem, bežali smo 15 minuta, brate, ovaj lik nikako da podigne visoko ovaj helikopter da nas ne vidi Murija. Evo ga, to je to, idemo kod kupca. Ovo da odnesemo parice, se zahvalimo na igri, drugarima s kojim smo igrali, nice, okej. Okay. Evo i ja da se oglasim, good game. Pa eto ljudi, to bi otprilike bilo to, stigli smo, misija je obavljena, ja sam verovatno četvrti po onoj oceni, što znači da sam verovatno bronzani, ali dobro, bože moj, bar nisam oglasio alarm, tako da bitno da smo završili misiju. Hvala vam na gledanju, subscribe i like ako želite ostavite, ako ne, hvala vam na gledanju, vidimo se u nekom sledećem videu. I uskoro stiže novi računar i krećemo mnogo jako i svaki dan sa novim snimcima. Budite mi dobri i ostanite zdravi. Ja vas pozdravljam. Ćao!